Od 2021. godine po planetama Evropska unija samo tehnički postoji. Znači, ona već faktički ne postoji. Ta ideja kako mi treba idemo u Evropsku uniju, to bi u stvari bio najbolji način da se reprezentuje nekoliko Domanovićevih i Nušićevih satira. Znači, ta naša ideologija propasti, prenesena na to da nas neko vodi u nešto što ga nema. Ima neka tamo briselska administracija koja sebi da bi ugodila, nekompetentna i nestručna, izmišlja neka nova pravila i što su pripisivali Ciceronu, što je država bliže kraju, odnosno što je sistem bliže kraju, to su zakoni luđi. I upravo to imamo na delu tamo, to više niko neće poštovati. Ona postoji i ne postoji. I to je umetnost upravljanja krizom kada se sve obesmisli. Postoji kao što ne postoji. Kao što kod nas postoji pravna država, u stvari ne postoji. Kao što u latinoameričkim državama su relevantan pregovarač svih međunarodnih procesa i karteli, jer ih neko sa strane kontroliše. Znači, imamo tu situaciju pravljenja dvostrukih standarda, dvostrukih stvari, svega. Evropska unija je nefunkcionalna, nje više nema, na papiru je ima, prolaze se još uvek te granice tako kako se prolaze, ali u suštini, vrlo brzo će to, posebno kada ruski gas prestane da dotiče, Amerikanci su se potrudili da prestane da dotiče, vrlo brzo će svako za sebe da bude. I to je osnovni nagon za opstanak. Amerikanci, sa druge strane, njihova karta za Vašington za ovu godinu je vrlo interesantna. Imamo dve stvari koje se dešavaju. Prenos ratnih akata van Amerike, naravno nikad nije ni bio u Americi posle američkog građanskog rata, ali izravan prenos, znači da će se negde umešati nešto da urade. I ta karta pokriva ovaj period kada je otišao Severni tok, dođemo. Zašto oni to ne bi uradili kada inače na Murmansku tankuju ogromne svoje tankere gasa i isporučuju ga u Hamburg, znači taj isti ruski gas pomnožen sa dva. Ima to super ide, mislim. Toliko o tome koliko o jedinstvu Zapada i toliko o tome koliko se vrednuje ta Evropska unija. Trenutno u toku reketiranja Evropske unije. Najprostim uličnim rečnikom. Jel napravili su kuplere od sebe? Šta će biti sa narodom? Narod se buni u tim evropskim državama, za sada bezuspešno. Bezuspešno i dalje. Trpe sankcije, plaćaju sve to, ali... Buniće se još više. Sve karte koje su relevantne, mogu da pokrijemo onom izjavom, kad smo prošli put pričali šta će biti, bit će ulica, svuda će biti ulica. Svuda će biti ulica, ali su takve vremena. Izvodit će se na ulicu, čak će negde i vlast da izvode ljude na ulicu da bi amortizovala celu situaciju. Prosto, pa kako kome Bog da. Negde će da se nešto desi, negde će da se ne desi ništa, negde će narod samo da se prošeta, negde će biti svega i svačega i bacanja kroz prozor. U čemu je poenta priče? Nevidljiva ruka koja upravlja ovim svetom, oličena u anonimnom kapitalu i vojnoj sili Engleske, Amerike i anglosaksonskog sveta, i dalje čvrsto drži ceo svet u svojim rukama. I dalje misli da može da upravlja tim svetom. I dalje oni misle su na putu za Sibir i sva blaga Sibira. I to im pomućuje razum. Mami će se rasaniti nekad budu Berlin gazili ruski tenkovi, ali već između Brisela i Pariza će da shvata čemu se Misliš radi. Misliš doći do Berlina i ovog puta? Pa zašto ne bi? Istorija se ponavlja. Što? Pa nije prvi put. Nije. Imali smo više puta navalu sa istoka na zapad. I iskreno mislim da će ponovo doći do Pariza. Navala je bila sa zapada na istok. Da, ona inicijalna koja pravi problem, a onda dobiju kontraodgovor, naravno. Na tu sam navalu mislio koja je rezultat zapadnog ponašanja, jer onaj koji inicira je zapad. Piratski, kriminalni, razbojnički zapad. Koliko će trajati sukobi na samom tlu Ukrajine? Da li to može da se vidi? Neće biti gotovi, verujem, pre kraja iduće godine, jer je Ukrajina velika zemlja sa velikom pomoći. I druga stvar, zašto bi Rusija žurila? Ona naplaćuje gas, pa naplaćuje na sve moguće načine. Stiče novac, pa stiče na sve moguće načine. Rusija mora da razigra vojsku. I sad da rešimo jednu stvar, evo ja sam recimo laik za vojna pitanja, ali, Bogu moj, Bože moj, ima ta opšta Wikipedia koja nam da sve i svašta. I videli smo histeriju u brojnim svetskim medijima, uključujući i ove naše medije korumpirane ovde, kako, eto, ne mogu 300.000 ljudi da mobilišu Rusiji. I kako tamo, kako kaže Bora Čorba, ono, dva ga vuku, a trojica tuku, ili obrnuto, ne znam kako ide.
Međutim, prost uvid. Ruska stajaća vojska ima nešto preko milion redovnih članova. Ruska stajaća vojska plus rezerva ima 2 miliona i 700. Znači, oni nisu od tih miliona i 700 što je preostalo pozvali ni koliko? 30%, 20%. Toliko o propagandi. Znači, to, pitajte ljude, pročitajte Wikipediju, nemojte da vas prave mediji blesovima. Mislim, o čemu se tu radi? Ako ta stajaća vojska ima milion, mislim, ta mobilizacija je potpuno, potpuno ovaj, promašena priča. Mobilizacija mora da bude i to je to. General Surovikin je nedavno, nema ni mesec dana, kako je preuzeo komandu nad celokupnom vojskom ne samo Ruske federacije, nego i priključene četiri oblasti. Nedavno je bio referendum i četiri oblasti koje su bile u Ukrajini, to je nekih 9 miliona ljudi, sada su deo Ruske federacije. Tako da sad će imati pored 75 do 80 hiljada narodne milicije iz tih oblasti, još 300 hiljada ljudi iz Rusije. Znači, bit će nešto preko, i sa ovim što su već do sada, preko 400 hiljada ljudi. Da li će to biti dovoljno za završetak ovoga dela što se tiče Ukrajine i rata u Ukrajini? Pa po svim parametrima koje planete pokazuju, vrlo je interesantno da je Surovikin preuzeo kontrolu i komandu upravo u jednom momentu kada se usložava cela ta igra. Kada Mars, planeta rata, treba da uđe u retrogradni period, podsjetit ću gledalce da je Mars bio retrogradan od kraja marta 99. do početka, do prve polovine juna 99. Mi se sećamo da je tada bila najveća kampanja NATO-a u istoriji na tlu Evrope, u smislu bombardovanja jedne suverene zemlje, naravno bez dozvole Saveta bezbednosti, svega onoga što svi znamo, ali to treba svaki put podvući sa ciljem otimanja teritorije, naravno ne bi pomogli tim Albancima kako su oni to predstavili, jer nisu imali zašto da im pomažu, nego da bi se opljačkala prirodna dobra. Elem, tu da stanemo. Slična planetarna konstrukcija se ponavlja sada, dolaskom Surovikina, naravno u drugim uslovima, što znači se borbe i cela situacija debelo zaoštriti. Znači, ovo se podiže prosto igra na viši nivo i ovo će ići i jače, i više, i brže. Ideja oko velike ukrajinske ofanzive je malo nerealna stvar. Zašto? Zato što su oni naterani u tu ofanzivu upravo da bi se iskomplikovala situacija, da bi se kompromitovao svaki vid pregovora i dogovora Ukrajine i Rusije, da bi se prosto prosulo toliko krvi da se preko toga ne može preći ili je besmislena bila. Niti su imali dovoljno novca, niti dovoljno ljudi, niti dovoljno opreme za tako nešto. Izvršili jesu jedan silovit juriš, Rusi su se povukli da bi ih razvukli linije i da bi ih onda lakše potukli i to će se sada desiti. Znači, desit će se da je to bila velika greška, ta ukrajinska ofanziva. To je bio jedini put. Najbolje da su držali pozicije koje su... Najbolje bi bilo da su odmah ispregovarali, da su dobili garancije da budu neutralni, da su bili demilitarizowana zona i da se posvetili privredi i industriji. To bi bilo najbolje. Naravno, to ne može, jer dirigenti sa zapada hoće krv.